Sljedeće nedelje u Beogradu održava se jedan veoma značajan muzički festival, četvrti World Music Festival Todo Mundo u Domu omladine. Tim povodom naši gosti su odgovorni urednik programa Doma omladine Beograd Dragan Ambrozić i direktorka kulturno-umetničkog društva Branko Krsmanović Tanja Malevanov. Dobar dan i brodo. Producent predstave u ovom slučaju. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Najpre, Dragane, za vas pitanje. Četvrti festival je tako po redu. Kakav program možemo da očekujemo? Ko sve nastupa? Pa zato što mi smo primetili dugotrajnim posmatranjem onoga što su negde naši posetioci ispoljili kao znatiželju i radoznalost u nekom kulturnom smislu pre nekoliko godina, da prosto nedostaje ovakva vrsta festivala kod nas koji bi predstavio etničku muziku koja nam dolazi širom sveta. Postoji tako na tržištu već nekoliko decenija, od negde 80. godina, niša koja se zove World Music i nju sad možda ne treba posebno objašnjavati, ali ukratko ono što smo mi se namerili da predstavimo stvaralaštvo, muzičko stvaralaštvo iz tih nekih malo daljih zemalja do kojih ne možemo kroz popularnu kulturu onako kako nam dolazi sa zapada, da ne možemo ni se obavestiti, niti da ih upoznamo. Stvari su se drastično promenile sa internetom i negde ideja ovog festivala je bila da sve te sad odjednom dostupne i tako prisute na internetu izvođače nekako dovedemo ovde kod nas. Samo ovako pomerimo činjenicu da je trenutno svakako najpopularnija pesma na svetu sa Gangnam Style na korejskom jeziku. Jasno vam je koliko se stvari u popularnoj muzici promenjalo proteklih 7-8 godina. Duži smo da to pratimo i cela ideja Todo Mundo festivala je da nam dovede raznate zabavne i zanimljive izvođače iz gradova od trećeg sveta, koji su ogromni, kao što znamo, a gde se sad ta popularna muzika i popularna kultura prelomila na neki čudan, neobičan način sa njihovom etničkom muzikom. Tako smo krenuli prve godine, smo imali afričke izvođače kao neku temu osnovnu, potom turske izvođače sledeće godine. Ove godine smo uspeli da dovedemo jedan kineski sastav koji je stvarno prvi put u našim krajevima i jedan dragi Hangai, da, oni su iz Pekinga, odnosno kombinuju mongolsku muziku sa savremenim muzičkim instrumentima, ali da krenemo datum po datum od početka. Festival inače počinje 21. aprila jednim besplatnim koncertom za ograničen broj ljudi u studiju 6 Radio Beograda, orkestrina Adriatica iz Italije nam dolazi, a potom petak, subotu i nedelju u Domu omladine svako večer dva koncerta za jednu istu kartu. To je također deo misije ovog festivalu, želimo zaista kultura i vrhunska muzika da budu dostupne našim sugrađanima i svima koji su zainteresovani. Pa kad ste već to rekli, gde se mogu karte nabaviti, koliko? Naravno, blagajni Doma omladine Beograda. Prva dva dana karta je 400 dinara za dva koncerta, poslednji dan 500 dinara. Znači, rekao bi da je to vrlo prihvatljiva cena karte. Prvi dan gledali smo da iskombinujemo sa našim izvođačima koji su negde sličnog senzibiliteta, tako da prvi dan otvara Belo Platno, predviđeno Svetlana Spajić, već dovoljno poznata zvezda world music scene odavde iz naših krajeva, i potom Hangai koji sam već pomenuo, koji su zaista onako mini svetska atrakcija u ovom trenutku i zaista česti gosti na World Music Festivalima širom Evrope. Oni, kažem, kombinuju električne gitare sa mongolskim starim instrumentima i nekim drugim etičkim instrumentima. Vrlo zanimljiv spoj kog svakako treba vidjeti. Vrlo dinamično, uzbudljiva svirka i to već je onako dosta ritmu okrenuto. Vidjet ćete naravno uživo Belo Platno i Hangai 24. aprila, to je u petak uveč u Domu omladine Beograda. Sljedeći dan imamo jedan specijalan orkestar koji je pripremljen za ovu priliku. Zove se Tutti World Music Orchestra i pod upravom naše harmonikaše Jovana Pavlovića, koji živi u Norveškoj, sačinjen od muzičara koji su od Turske do Palestine sa nekim iz regionalno bližih zemalja kao Crna Gora, Makedonija, Hrvatska i tako dalje. Jedan, znači, festivalski projekat koji na najbolji način pokazuje ovaj novi senzibilitet i ideju celog festivala, to je ukrštenje tih raznih etničkih muzika. Isto već imamo goste AKUD Univerzitetu u Beogradu, Branko Krsmanović i njihovu plesnu produkciju Opa Orus ovog sveta, koji na jedan modern način predstavlja našu narodnu plesnu tradiciju. Zapravo vi ćete to malo tajno kasnije još podrobnije objasniti. Da bi posljednjih dana u nedelju 26. aprila, svi koncerti su u 20 časova u Domu omladine Beograda, imali dva sastava Arhai. To je sastav koji kombinuje našu balkansku muzičku zaostavštinu sa keltskom i predstavlja praktično most između dve kulture. Vrlo neobičan sastav. Trenutno mlad sastav koji mnogo obećava na svetskom tržištu. Naši su ljudi upitani i želimo da ih predstavimo koliko možemo više našoj publici na jednoj velikoj bini. I potom Mužikaš.
sastav koji je svetski poznat kao najznačajniji mađarski sastav koji njihovu narodnu muzičku zaostavštinu čuva. Oni su sa Martom Šebašćan, proslavljenom pevačem, gostovali dva puta u Beogradu. Evo ih ovde u prilici da predstavim na program za osnovanu radu Bele Bartoka, legendarnog kompozitora klasične muzike, koji je zapravo dosta veliki deo svog opusa za osnovanu istraživanju narodnog muzičkog stvaralaštva mađarske. Izuzetno ekskluzivan program, jeli kroz ceo Todo Mundo, ali Tanja će vam objasniti još ovaj plesni moment kog smo kao iznenađenje ostavili. Jeste, hvala, ovo ste veoma profesionalno obavili. Tanja, Opa Oros ovog sveta u korežiji Mojice Horvat. Po prvi put se srećemo sa folklorom na jedan modern način, tako kažemo. Već je premijera bila u Beogradu u decembru mesecu, gde više nema one tradicionalne nošnje, već možemo da vidimo folkloraše koji igraju u patikama. Možda su opančići bili patike nekada, kako da vam kažem. Pogledajte srednju školu, znači dečica su, a opet smo mi to. Mi smo Srbi na svom danas, dakle i to je nama uobičajen način da nosimo patikice i da idemo u školu. Dakle, to su naši današnji opančići. Jeste, Opa je na pravom mestu sada ovde na ovom festivalu. Mi smo se čuvali, imali smo veliku premijeru i jako smo bili svi zadovoljni zato što u stvari smo u tradiciji našeg krsmanca. I posle Drugog svetskog rata kad smo se osnovali, mi smo i tada imali nešto novo. I to traje i dan danas. I mi to negujemo kroz velikog koreografa Branka Markovića. A sad smo taj neki njegov princip ka novom, ka tako opet napravili, sa najboljom koju smo znali i umeli u ovom trenutku. Mojica Horvat je, dakle, sve što pomislimo od mjuzikla i sve što pomislimo, kao zonu Zamfirova recimo, dakle, sve što pomislimo da je ovaj etno moment na pravi način, kao prava umetnost, ušao u umetnost pokreta, to je u ovom trenutku ona. Dakle, čast svakome, ali nekako uspeva, joj, zajedno sa nama. Tako da, eto, čuvali smo se za festival. Ova predstava pokazuje Srbiju skroz, pokazuje mladost, igraju studenti Beogradskog univerziteta, članovi krsmanca, izuzetno su profesionalni, dakle, na nivou, jer to, kad sa Mojicom se radi, dakle, ili smo dobre, mi smo pokazali koliko smo profesionalni, iako smo akademsko društvo i to oni momci, devojke rade pored svog redovnih obaveza, redovnih studija, tako je, da smo i profesionalni, da je to jedna izuzetno maštovita i nova i potpuno novi pristup prikazivanju tradicije u ovom trenutku. E kad kažete to, Tanja, novo, to novo ume da naiđe malo i na osporavanja, malo na neshvatanja. Da li možda se suočavate s tim trenutno? Suočavamo se isto. Evo, gledam, dakle, isto kao što je imao i naš Branko Marković, da ne idem dalje kroz istoriju, uvijek je bilo tako. Recimo, Salon nezavisnih. Dakle, uvijek je bilo tako. Svesno to živimo, zato što je to nešto što traje. Neko to ume da prepozna i onda onaj poslednji korisnik. Znači, kad vam kažu kritičari koji su najbolji u ovom trenutku, najmerodavniji, a kritika je talent, ne samo znanje, i kad vam kaže to publika koja je u roku od dva dana i od dva sata smo, bukvalno smo ostali prazni, bez ičega, dupke puna je bilo Narodno pozorište, ja nemam šta drugo da kažem. Dakle, i umetnost je ta koja će pokazati koliko je to dobro. Dakle, koliko to traje, jer novo mora da bude deo umetnosti, mora da ima trajnu vrednost već u nastanku. Inače, ne samo novo radi novog. Naravno. Dakle, 25. aprila je tako u Domu omladine. 25. aprila, hvala. Dakle, pitali ste me za odeću, pa moram da kažem, u patikicama. Znate kako izgleda to kako smo mi na sceni? To je jedna kompletno nova modna linija. Recimo, tako Versace će pravi Pradu, ne znam. Ili to što se nekada nosilo, dakle, u prošlom veku, i to je bila narodna nošnja, sada isto ovo jedna nošnja koju mi imamo. I mi smo kombinovali najlepše naše momente. Krsmanac ima strašno jak i dobar fundus ozbiljnih komada nošnji koji su od 70 do 300 godina stari. Pravo muzejska vrednost. Kada se to iskombinuje, taj detalj, taj jelek, kada se to iskombinuje sa savremenim vidom, i to je to onda. I onda je u jednom igraču samo spojena celokupna, sve arhetipske veze koje postoje na ovom svetu do dan danas. Oni to nose, mladi su, a i Srbije su.
hvala, to deluje stvarno više nego zanimljivo i samo da poželimo da to možda uđe u neki repertoar gde neće imamo biti... Imamo planove, to ćemo sledeći put i već postoje, tako je, zato što ja kažem, ono što je umetnost prosto samo od sebe postoji. 25. 20 časova... Velika sala Doma omladine. Velika sala Doma omladine. Srećni smo što smo na pravom mestu i koliko je ovo u stvari ne trendi, nego je ovo način, umetnost se uvek čuvala u savremenim vidovima. Tako da... Hvala najlepše na gostovanju. Hvala.